I pozdrav svima ljudi, danas igramo FIFA Mobile. Idemo sad, spremio sam tu 2 peka, solidna peka. Idemo da ih otvorimo, pa idemo u jednu rundu. Da vidimo što će ovdje da bude. Ovdje će bude dobro. I ovdje, ja sam otvorio ovo već kao za drugo mjesto, a ništa nisam dobio. Ostavit ću vam sliku, mislim da sam screenshotovo, ne znam. 5 karti, pre sam dobio samo 3. Ok, dobro, odlično smo prošli. Još, evo sad smo dobili neki bronzani trofej. Dobro. Hajde sada vidimo neke achievemente koje možda mogu da otključam. Facing the... Dobro, ulogovat ću se na Facebook. Live events. Dobro. Ok, ovo će izgleda da bude veoma lako da se osvoji. Možemo to i u ovom klipu da probamo. Season. Skoro nešto gola više with defender. Dobro, to isto možemo. Head up. Dobro. Free kicks master. Dobro, znači 5 golova iz free kicka. Odnosno iz slobodnjaka. Možemo mi to. Penalty kicker. Znači 5 gola iz penala. Možemo. Dobro. Da otključimo 25 achievementa. Dobro. Mislim da je sad sve ovo otključeno. Idemo u friends. Dobro, tu poslije da vidim za friendove. Ligu, ne znam. Predložite mi neku ligu gdje mogu da uđem. Gdje će da me pusti da uđem. Live events. Dobro. Idemo programs. Dobro, ovo mi sve izgleda kao nemoguće. Ništa. Hajdemo mi da odigramo... Da vidimo... Da li da odigramo ovo? Ajde, igrat ćemo malo na attack modu. Attack, kako već. Znači, za sljedeće mi treba 7500 fanova. Dobro, to je lako da se osvoji. Hajdemo mi odmah. I dok igramo, ja ću vam sve objasniti sve na jednu temu. Znači, ne znam da li znate, Hydra hteo je da bude naš sponzor. I mi smo naravno dopustili da bude. Ali, on rekao je da će tek... U stvari nije tek, 10. marta, da, valjda, imaju neke probleme, ne znam šta sad tačno, tek će, odnosno, šta mi još s tim tek, 10. marta, znači tad će nam dati te pare za FIFA, znači, mi smo... Na početku tražili 150.000, sad ne znam koliko će nam on dati. Volao bi tu negdje odlična cifra. Možemo otvorimo 2 ona velika od 75.000 pek. Prvo ćemo otvoriti jedan 75.000 pek, ako se uopšte to desi. Da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ako dobijemo nešto dobro, otvorit ćemo i drugi i ako tu ispucamo sve coinse, ništa, onda možda ćemo opet da tražimo coinse. Znači, to bi bilo to što sam imao da vam kažem na tu temu. Da. Ajde samo da nabijemo ovaj go. Inače, mogu da napravim kao neki serijal otključavanje achievementa ili tako nešto. Sad sam se toga setio. Koliko sam... daj.
Ovo sam slučajno šutno. Ajde sad samo da buvamo onako iz jebancije. O, on ne pada. Okej. Ovo penal. No dobro, nije. Učinilo bi se, brate, odjednom kao penal. Izvinite, vidite, primećete da ja opet kašljem. Ovo je offside. Da sad vidimo da li možemo... Sad samo buvamo. Onako. To je to. Kraj. Prvo smo pobedili. Dobro, ovdje. Bukvalno sve pobeđuješ runde. Ajde imamo opet neke... A dobro, gledam, nisam dobio fanove. Šta je ovo? Znači, 1600 fanova. To je, znači, možemo odmah da idemo u... Ja sam trenutno amater, ovo ne igram uopšte. Možemo odmah da idemo u pro. Odmah ćemo to u ovom klipu. Samo da vidimo uzgred da li možemo neki achievement da otključamo. Znači, general, ne, idemo na attack mod. In the zone, win the attack mod, dobro. Izvinite. Možemo odmah na početku da dobijemo, da... 50 pasova! Odnosno dodavanja, možemo i to. Ajde, znači šta, odmah na početku da damo go i 50 pasova. Kako god. Ajde igramo protiv Reala. Ovaj klip će možda da traje malo duže. Zato što planiram da otključam, da dođem u onaj pro. Ništa, hajde mi sada odmah na početku da vidimo da li možemo da damo go. Da otključamo taj jedan achievement i... Neko me ovdje zeza. Pogodio sam prečku. Dobro. Ja ne mogu da verujem. Idemo 50 paseva. Na brzaka. Idemo ova dvojica. Hajde. Mislim da je dovoljno bilo. Što radi ovaj? Ovaj se zeza sa život. Znači, mislim da smo ostvarili tih 50 paseva. Evo 1-0. Sada čak možemo da pustimo da nam samo igra. Jer me mrazi. Dobro, ajde, nećemo. Lampard i... jebika. Ajde samo da bi izgubili na vremenu, da se ovako dodajemo, možda još nismo uključili tih 50 pasova, iako sam siguran da jesmo. Ništa, imamo samo da se dodajemo, da se zezamo. Šta možemo ovdje? Idemo. Ubac i ajde šutnut ćemo. Evo još 5 minuta, odnosno... U FIFA 5 minuta, to je negdje nekoliko sekundi. Prokleti kašalj. Proklet bio. Evo, samo ovako trčimo malo. Ajde, samo da se završi ovo. To, mislim da smo uključili 50 pasova i da... Times, dobro. To je ti isto dođe. Znači vidimo da li smo... Dobro, to je to. Evo da otvorimo ovaj bronzani trofej.
tačnije da dobijemo ovaj bronzani trofej. Znači, znači 1 win. Odlično. Odmah ćemo to da uradimo. Ne mogu sada da čekam sljedeći klip. Baš me zanima ono šta ću da dobijem. Jer vidite, nagrade su strašno dobre. Sada samo da probamo da damo na play-offu, odnosno na početku. Dobro, to je njegov. Ja bre, ima Roysa. Idi. I ovog mogu Benteke. Dobro. Ima više ovih elitnih od mene, ali ja imam bolji tim zato. Ovaj Sali valjda može sam. Ali ne znam šta se podrazumijeva po tim da daš na početku gol sa samim ili u što manjem vremenu. Ajde. Ej, jebika. Ništa od našeg achievementa. U stvari, ako sada damo gol... vi ne ste iz mog ugla kako se vidjelo, bukvalno vidjelo se kao da sam ga dao stvarno. Mislim da ovaj klip već predugo traje, zato možda ću da skratim, možda neću. Sada kad smo prešli u vodstvo, samo ćemo ovako da se zezamo, zato što ako date gol, ono stopira se vremena nekoliko sekundi, što vam malo oduzme, a mi nećemo da odugovlačimo. Evo, samo da nam ne daju gol ako može. A da, ovo se odmah restartuje. A ne, zaboravio sam da je može i ovo da on kao napada. Dobro. Ajdemo samo da sad ne primimo gol. Moramo sad da mu ga damo. Dobro. To je to. Ajdemo da mu napucamo još koji komad. Idemo. Fiu. I bam. Ulele. Imaš koji? Ulele. Aj, samo da nam ne tako. Inače, ima taj glupi achievement, po meni najgluplji, da date autogol. Evo, ovo sam odbranio. Znači, to je stvarno koliko glupo. Kaže skoro ovan gol, odnosno da i autogol. Stvarno je glupo i veoma lako da ga osvojite taj achievement. I sada, ako smo dobili pek, otvaramo ga odmah. Da vidimo samo koliko fanova. Idemo 1600 fanova, odlično. 8000 fanova, to je to. Još 250 komesara i divizija. Dimriop. Gde si, Dimče? Ok, odlično. 2 gold playera. Stvarno izgleda dobro. Ali gledajte, sve je 70. I mislim da sam trebao da dobijem još jedan achievement. Izvinite, moram da pogledam. General. Ne znam, meni se učinilo da je taj neki achievement. Izgleda nije. Ništa ljudi, da više ne dužimo, to je bilo to od ovog klipa. Ako vam se sviđa, ostavite like, share i subscribe. I do sljedećeg videa. Ops.